Дали тог борбе за статуса лекарске професије у Тузланском кантону биће у складу са закључцима Скупштине синдиката доктора медицине и стоматологије Федерације Босне и Херцеговине. Речено је на Скупштини Струковног синдиката доктора медицине и стоматологије Тузланског кантона, који окупља више од 850 лекара. Ono što je нас натирало да се на овај начин организујемо јесте управо потреба да ми у своје име преговарамо у novim zakonima o radu, odnosno o kolektivnom ugovoru koji se na osnovu novog zakona o radu donosi. Mi želimo sami sebe da predstavljamo u tom smislu i to je jedno od osnovnih ljudskih prava na koje i mi imamo. Odlazak lekara iz Bosne i Hercegovine je posljedica neadekvatnog vrednovanja i uslova rada. Jedini način da ih zadržimo je rješavanje njihovog materijalnog statusa, rečeno je. Naš osnovni zahtjev je pod hitno otpočinjanje pregovora prema protokolu ponuđenom od strane federalnog ministra zdravstva i potpisivanje strukovnog kolektivnog ugovora za ljekare. Mi jednostavno smo htjeli da se mi bavimo sobom i svojim problemima, a svi drugi koji rade u sistemu zdravstva, to su srednji medicinski kadar, zatim kadar koji nije medicinskog usmjerenja, da se bave svojom problematikom. I nikakav problem nije da se napravi unija kao što je napravljena u drugim zemljama, unija takvih sindikata u jednoj organizacionoj cjelini. Na sjednici Skupštine prisustovalo je kompletno rukovodstvo Federalnog sindikata zajedno sa predsjednikom Federalne ljekarske komore i Ljekarske komore Tuzlanskog kantona. Zaključci sa Skupštine bit će upućeni Federalnom ministarstvu zdravstva.